Poštovani gledalci, dobar dan, gledate Hroniku na dlanu Pirotskog okruga, ja sam Borivoje Petrović, a šta da vam kažem, na početku ove radne nedelje svi smo euforiji zbog jučerašnjeg trijumfa Novaka Đokovića na olimpijskim igrama u Parizu. U senci toga događaj ovde na lokalnom nivou, najavit ćemo javne konkurse koji se sprovode, a čućete kako ZIP centar za mlade nastavlja da podržava one koji žele da razviju svoje biznis ideje. Bogat blok iz kulture danas, jer je zaista bilo događaj, Jermart festival u petak, otvaranje izložbe. Najavljujemo i Dane Banice koji 9. augusta počinju u Beloj Palanci, centralni događaj Pirotskog leta, 19. međunarodni folklorni festival. Naravno, kao i uvek, ponedeljkom imamo i bogat sportski blok, čućete i program večeras na turniru Tanas Korać 2024. Ostanite sa nama posle džingla i gost ove hronike. Objavljena dva javna poziva ZIP centra. Međunarodni folklorni festival od 7. do 10. avgusta u Pirotu. David Manić na Evropskom kadetskom prvenstvu u boksu. Ne putuje onaj koji ima novca, već onaj koji ima hrabrosti. Zato spakuj kofere i kreni u uzbudljive avanture. Sigurnim koracima popni se na Eiffelov toranj, baci novčić u fontanu Di Trevi i obezbedi povratak u Rim. Zaustavi vreme na Big Benu i reci da beskonačnim putovanjima. Tvoj siguran saputnik, Dunav osiguranje. ZIP centar za mlade nastavlja kontinuiranu podršku onima koji žele da razviju svoje biznis ideje. Otvoren je javni poziv za korišćenje usluga virtualnog inkubatora, ali i novi ciklus obuka na radnom mestu. O tome jutro sa Mirom Zlatkov iz ZIP centra razgovarala moja koleginica Ana Filipović-Gokić. Javljamo se iz ZIP centra uvek u ovom prostoru i na ovom mestu uvek ima novosti. Ono što je važno i što ste mogli da čujete kroz naše informativne emisije da su otvorena dva javna poziva ZIP centra o ovoj temi sa vašom i našom saradnicom Mirom Zlatkov. Miro, hvala na vremenu. Eto, da krenemo od prvog javnog poziva koji je otvoren. Nekako postoji taj kontinuitet kada je ZIP centar u pitanju, kada su javni pozivi, i to je negde i namera u stvari da ne dolazi do prekida, da svi oni koji su zainteresovani za ono što nudite dobijaju uslugu odmah i sada. Tako je, dobro jutro i vama i vašim gledaocima. Kao što ste rekli, trenutno su otvorena dva javna poziva. Prvi javni poziv o kome ću reći nešto više jeste u stvari poziv za korišćenje usluge virtualni inkubator, podrška razvoju inovativnih ideja. To je jedna aktivnost koju mi realizujemo u okviru projekta podizanja kapaciteta regionalnih inovacionih start-up centara u saradnji sa naučno-tehnološkim parkovima. Od decembra meseca prošle godine smo krenuli sa realizacijom ovog projekta i on je finansiran od strane Fonda za inovacionu delatnost uz podršku Ministarstva za nauku, inovacije i tehnološki razvoj. I ono što jeste cilj ovog poziva jeste upravo da se podigne taj nivo znanja o razvoju poslovanja, o komercijalizaciji inovacionih ideja, sve sa ciljem da se dobije što više inovativnih ideja, usluga, programa, procesa koji će imati potencijal za rast, razvoj i novo upošljavanje i da dobijemo što više start-up kompanija koje će se ovde u našem start-up centru razvijati. Poziv je namenjen za sve pojedince, timove, ali i kompanije
kompanije koje imaju neku inovativnu ideju i koji žele da je dalje razvijaju i pripreme za možda dalji proces finansiranja. Ono što oni koji se prijave sa svojom inovativnom idejom kroz program mogu da dobiju jesu upravo te radionice gde će dobiti nova znanja o samom procesu razvoja takvih ideja. Takođe će dobiti mentorsku podršku u svim fazama razvoja, znači dobit će zaista značajnu podršku u celom tom procesu razvoja ideja i razradit će se ta njihova ideja po nekoj šemi koja je potrebna za finansiranje na različite pozive, o kojima će takođe dobiti informacije kroz ovaj program. Takođe, pored ovog rada sa mentorom, mogu besplatno da koriste i ovaj prostor našu u Startup centru i tokom trajanja programa ovde borave i razvijaju tu svoju ideju. O samom pozivu mogu malo više da se informišu upravo na našem sajtu zipcentar.rs. Tamo se nalazi i prijavni formular koji mogu da popune i pošalju ukoliko su zainteresovani, a onda ćemo ih mi kontaktirati i nastaviti dalje saradnju. Ne postoje neki rokovi ili nemate tu neku vrstu ograničenja? Rok za konkurisanje jeste do kraja avgusta, tako da eto, skoro mesec dana imaju da se jave, a naravno tu stojimo i za sva dodatna pitanja ili informacije ukoliko je potrebno. Da čujemo više detalje i o drugom javnom pozivu koji je otvoren. Što se tiče drugog javnog poziva, to je poziv za realizaciju obuka na radnom mestu koji se već godinama unazad realizuje. On je deo programa zapošljavanja grada Pirota sa akcionim planom od 2024. do 2026. godine. Ovo je poziv kompanijama koje imaju potrebe da za kvalifikovanom radnom snagom, imaju potrebe za upošljavanjem novih radnika, a nemaju možda mogućnost da obučene radnike nađu na tržištu rada. Kroz ovaj program dobijaju finansijsku i tehničku podršku u pronalaženju, ali i u vođenju u posao novih radnika. Ovaj poziv je otvoren negde tamo krajem maja meseca, tako da mi već imamo prijavljene kompanije i imamo određenu prvu selekciju. Moram da kažem da je grad Pirot odvojio 2 miliona dinara za realizaciju ove mere, što je dovoljno za nekih 16 lica, za obučavanje nekih 16 lica. U ovom prvom krugu odabrano je 6 kompanija koje će realizovati ovu obuku i bit će mesta za 8 kandidata, što znači da i u drugom krugu selekcije ostaje mesta za nove kompanije koje su zainteresovane. Ono što je osnovno da kompanije ispune od uslova jeste da posluju duže od godinu dana, da imaju minimum jednog zaposlenog i da naravno imaju potrebe za upošljavanjem novih radnika. Poziv znači za kompanije je otvoren do nekih utroška sredstava, ali s obzirom da obuke moraju biti realizovane do kraja decembra, da kažemo da negde do septembra meseca mogu da se primaju prijave kompanija. Možda bi bilo dobro i da najavim da će danas, obzirom da sam rekla da su neke kompanije već odabrane za realizaciju obuka, danas će biti raspisan i poziv za lica koja žele da se uključe u ove obuke. Trenutno sa ovih 6 kompanija bit će na raspolaganju 6 različitih zanimanja za koje lica mogu da se prijave. Takođe na našem sajtu mogu da nađu koje su to, da nađu javni poziv i da nađu zanimanja za koje žele da se prijave. Bitno je da su lica nezaposlena, drugo ograničenje ne postoje, dovoljno je da dođu sa svojom radnom biografijom, da se prijave ili pošalju mail na zipcentra@gmail.com, tako da ćemo mi sa njima porazgovarati, dobit će i tu podršku u samom procesu prijave i odlazak na razgovor kod poslodavca. Miro, hvala vam na ovim informacijama, naravno više detalje na vašem sajtu, je li tako? Tako je, hvala i vam. Da, čuli ste najnovije informacije iz ZIP centra, otvorena 2 javna poziva, nešto što je, da kažemo, kontinuirani posao ZIP centra, naravno sve informacije ne samo na sajtu, već i lično ili pozivom, je li tako, ovde, otvoreni ste, je li tako, otvoreni su za saradnju. Toliko za sada iz ZIP centra.
Neformalna grupa Jerma uz podršku EU Resurs Centra za civilno društvo u Srbiji u saradnju sa Beogradskom otvorenom školom i organizacijom Eneka iz Niša organizovala je Jerma Art Festival koji okupio umetnike i stvaraoce iz oblasti dokumentarnog filma i muzike. Podno Mumulja u specijalnom rezervatu prirode Jerma u selu Vlasti održan je prvi Jerma Art Festival. Održane su projekcije filmova, domaćih i inostranih. Nastupili su izvođači klasične i tradicionalne muzike, a goste festivala zabavljali su i DJ-evi. Prvo večer smo počeli sa internacionalnom premijerom filma My Cat, Tanasisa Tatavlajsa. Nakon toga, pošto je taj film zapravo rembetiko muzičaru, Grci su svirali rembetiko muziku. Imali smo, da, DJ set Mangulica, to jest nije ni DJ set, nego je live set Mangulica FM. Druge večeri smo počeli sa našim lokalnim umetnikom Mišom Jovanovićem u pratnji Darinke Paunović i sa njima je bio Nebojša Bugarski, koji je takođe poreklom iz sela Vlasi. Nakon toga smo imali Acu Vasova. Posle toga je bio film Prizvan i pozvan Luke Papića i Srđe Vuča. Luka Papić je inače i Mangulica FM koji je nastupao prvo veče. Nakon njih smo imali Baneta Jovančevića ili izvođačko ime Kir sa kao live elektronskom muzikom, znači nije samo DJ set nego uživo sviranje modularnih sintesajzera. Nakon toga smo imali DJ set Jelene Martinović. Eto, drugo veče i treće veče smo na kanjonu, to jest na Vidikovcu, Ravni kamen, ulična Džukela je svirala akustični set na gitaru. Posle toga film Playing Man Matijaža Ivanišina. Nakon toga su nastupali DJ-evi Tadi i Matej Rusmir. Za posetioce je bio obezbeđen kamp prostora, na raspolaganju su bila i seoska turistička domaćinstva. Meni je koncept sam genijalan, čuo sam preko prijatelja, došli smo iz Niša. Generalno je prvi dan kako smo sada došli, juče nismo bili, oduševljeni smo konceptom. Došli smo prekjuče kolima i napravili smo šator u glavnoj kamp zoni i super, mislim, išli smo da se kupamo, uživamo u programu, sve je super, stvarno. Jeste znali da ima Jerma? Znali smo, da, jedan od glavnih organizatora, Srki, nas je pozvao. Jer vam ok je ovde. Ma super je, stvarno. I priroda i sve. Lepo je. Odakle ste? Iz Beograda smo. Pa da. Mnogo dobro. Mnogo lepo, kamo Bože, svake godine da nastave tako da rade. I mladi što više da se skupljaju, malo doživi ovo selo. Jeste vi baš iz sela Vlasi? Da, rođena sam od tu. Iz Niša sam. U Nišu živim. Šta je ono što je najlepše na ovom festivalu? Pa meni se sve dopada. Umladina. I omladina, i program, i gosti iz Grčke, i sve. Sve je lepo. Stenama i kanjonom Jerme odjekivao je bariton prvaka opere Miodraga Jovanovića. Čuli su se zvuci instrumentaliste Aleksandra Vasova i brojnih umetnika, koji su posetiocima pružili nesvakidašnji doživljaj na otvorenoj sceni. Pa najveći utisak je i priroda i ljudi. Ne mogu da razdvojim, pošto su ljudi koji su odavde deo ove predivne prirode i oni su tako neposredni i topli i gostoljubivi. Ja sam pre svega vlaški zet, prema tome ovo je za mene druga otadžbina, a možda čak i prva, đavo će ga znati. Ali da vam kažem, svaka scena, ne postoje prestižne i svetske scene i manje scene. Za odgovornog umetnika svaka scena je scena koja ima podjednako veliku i tešku, da kažem, zahtevnost i težinu. Znači, odgovornost, moj stres unutrašnji, takozvana trema, neko to zove treme, je isti, da li je pevao ovde u Vlasi ili ne znam gde, negde u Evropi, je li je to pre svega odgovornost prema sopstvenom poslu i težnja da se onima koji vas slušaju, bez obzira koliko su oni u ovom smislu naviknuti, edukovani, ovo donesete najbolje moguće, pa i možda da ih i zainteresujete za nešto što nisu imali prilike da čuju. Pa zadovoljan sam, prvo što je to u pitanju jedan veliki pionirski poduhvat naših meštana, naših sugrađana iz sela Vlasi.
I što je to jednostavno vrlo specijalan ambijent koji imamo ovde pored reke Jerme i s pogledom na okolna brda, tako da sam vrlo specijalno, vrlo poseban, jedan poseban osjećaj. Sve je toliko lepo da je nestvarno, a mesto je bajkovito. Tako da nadam se da će od sad pa iz godine u godinu sve veće i sve lepše da bude. Organizacija, ja sam zadovoljan, možda sam skromana, možda i odlična organizacija. U svakom slučaju sve je toliko dobro da želim svima da se super provedemo, da razmenimo energiju, to što je najbitnije za jednog muzičara. Tako je koncipiran bar ovaj deo koji ja sviram, da bude interaktivan sa publikom. Da, jer moje, onako ono što sam sebi dao za zadatak kad sam krenuo, to je da približim tradicionalnu muziku ljudima. Svi su ljudi otvoreni za lepu tradicionalnu pesmu, da se približimo i svojim korenima, jer drugi ljudi na svetu to izuzetno vrednuju i dive se tome, zašto ne bismo i mi bili svesni da pored vrhunskih sportista i naučnika imamo jedno divno nasleđe koje treba da čuvamo. Prvi put sam u ovim krajevima i baš sam se radovao što ću doći ovde i baš mi je nadmašilo očekivanja koja su mi bila velika, ali po ceo dan jedemo neku finu hranu, idemo po pećinama i kupamo se i nisam dugo bio na lepšem festivalu, ajde tako da kažem. Film je Prizvan i pozvan, to je dokumentarni film o prvim višestranačkim izborima ikad u Srbiji 1990. godine, ali ispričan kroz vizuru te izgubljene arhive i kroz vizuru pet outsidera koji su bili na tim izborima, kažem, marginalci, ali definitivno im ne manjka karaktera jega i taj istorijski trenutak gledamo kroz njihovu vizuru, pomalo ovako egomanijačku i šaljivu, ali to je neka svojevrsna horror komedija. Uz dobru hranu domaćina, festivala i meštana neizostavno je bilo popiti kvalitetno vino. Za to se potrudila pirotska vinarija Savić. Za samu vinariju je veoma važno zato što je sve to lokalno, sve se to organizuje tu u opštini Pirot. Prosto tu smo da podržimo sva ovakva lepa dešavanja gde su dobri ljudi, dobro okupljanje, dobra muzika, dobre predstave. Prosto uživamo u tome. Čime se večera sve predstavljate, šta sve imate u vašoj ponudi? Imamo od belih sorti tamjaniku, imamo suvinjoni, imamo rizling, imamo roze u dva oblika, jedan običan i jedan barik. Nažalost, crveno nemamo jer smo sve prodali pre neki dan, tako da čeka odležavanje da dođe do flaširanja još neko vreme. Jermart festival podržao je grad Pirot, javno preduzeće Komunalac i turistička organizacija Pirota. Organizovala ga je neformalna grupa Jerma uz podršku EU Resurs centra za civilno društvo u Srbiji u saradnji sa Beogradskom otvorenom školom i organizacijom Eneka iz Niša. Puni utisaka sa Jerme su otišli posetioci, umetnici. Ostaju samo meštani koji željno iščekuju još jedan festival, još jedno druženje, uz dobre zvuke i ljude raširenih ruku. U galeriji Čedomir Krstić u petak je otvorena izložba skulptura i crteža Vere Stanarčević pod nazivom Oblačim haljinu od zemlje. Piroćanci će moći da vide ovu izložbu u naredne dve nedelje. Na izložbi Oblačim haljinu od zemlje, koja je otvorena u galeriji Čedomir Krstić u Pirotu, izloženo je 15 crteža i 10 skulptura u oblicima odevnih predmeta. Izloženi eksponati su napravljeni od prirodnih materijala i ograničenog su trajanja. Radovi autorke Vere Stanarčević nastali su u periodu kada je umetnica usled zdravstvenih problema pronašla izlaz u prirodi i drugačijem pogledu na svet. A priroda leči i ona je ta koja ti daje i snagu i mudrost i osjetiš se deo nje i moraš da poštuješ njena pravila i svoj život na kraju krajeva. Skulpture su urađene, ograničenog su trajanja, znači podsjećaju nas stalno na to da smo i svi mi ograničenog trajanja, vrlo često to zaboravimo, od papira, zemlje, slame, lepka, a crteži su poruke da
mislim, na koji način da svoj život učinimo jednostavnijim i poštovanja vrednog. Izlagala sam i najviše u Srbiji, ali sam izlagala i u inostranstvu. Jako su mi važne te neke kolonije, rezidencije umetničke na kojima sam bila, naprimer Indija, Južna Koreja, gde sam imala možda i bila u društvu umetnika koji su forsirali i bili više upućeni na prirodu. Izložba je deo programa Pirotskog kulturnog leta galerije. Komentarisali smo da je izložba veoma interesantna. Prvo je naziv izložbe interesantan, a možemo sad da vidimo da je izložba još interesantnija. Prvi put imamo ovakvu izložbu sa ovim materijalima, tako da nam je veoma drago i zahvalio bih se autorki koja je izabrala tako da konkuriši da dođe u našu galeriju. Vera Stanarčević je rođena u Beogradu, završila je Fakultet primijenjenih umetnosti odsek vajarstvo, bavi se skulpturom, crtežom i dizajnom nakita. Do sada je učestvovala na oko 200 grupnih izložbi u Srbiji i inostranstvu i priredila 19 samostalnih izložbi, dobitnice brojnih nagrada. Oblačim haljinu od zemlje, nesvakidašnju izložbu zainteresovani mogu vidjeti u Pirotskom hramu umetnosti do 14. avgusta. U sredu 7. avgusta počinje 19. Međunarodni folklorni festival u Pirotu. Ovo je jedan od programa, ja bih rekao centralnih programa Pirotskog kulturnog leta koji organizuje Dom kulture. Ono što sam ja vidio na onaj plakat i Urugvaj, Meksiko, Grčka, mislim 6 ili 8 zemalja, nemojte da me držite za reč, i ovaj bogat blok iz kulture za okružuje koje koleginica Vanja Mijalko. Dom kulture Pirot i ove godine organizuje Međunarodni folklorni festival. Ovo je 19. godina održavanja festivala. Učestvuju ansambli iz Grčke, Urugvaja, Poljske, Meksika, Turske, Bugarske i folklorni ansambl grada domaćina. Kao i svake godine to će se organizovati na omladinskom stadionu. Ulaz je besplatan. Defile ulicama grada će početi od 19 sati, to će biti od Guševice, na Crvenom trgu će biti kratko zadržavanje, ovde ispred Doma kulture i posle nastavljamo prema Omladinskom stadionu, gde će biti koncerti od 20 sati, otprilike do 22 sata bi trebalo da se završe. Festival će otvoriti gradonačelnik, gospodin Vladan Vasić, a u petak 9. avgusta bismo trebali u 12 sati da odemo na prijem kod gradonačelnika u gradskoj kući. Ansambl Doma kulture Pirot predstavit će se na otvaranju, ali će i zatvoriti 19. Međunarodni folklorni festival. Imamo dva bloka. Svaka država će se predstaviti sa jednom koreografijom od 10 do 12 minuta u jednom bloku. Naš ansambl nastupa na otvaranju prve večeri i na zatvaranju prve večeri takođe tog dana, kad počne festival. A zadnje večeri naš ansambal zatvara festival. Mogu da kažem koreografije koje ćemo da igramo. Igramo koreografija Gugutke i Gornji visok prve večeri, a zadnje večeri igramo igre iz Pčinje. Prema rečima direktora Doma kulture Miška Ćirića, organizovani su brojni programi tokom Pirotskog kulturnog leta. Posećeni su bili koncerti, dečije predstave, projekcije filmova. Po završetku folklornog festivala 12. avgusta je koncert džez muzike, dva dana kasnije i koncert klasične muzike na maloj sceni. Muzičko-poetsko veče sa Mirjanom Bobić je 16. avgusta, 23. zanimljiv kviz, za koji će, kaže Ćirić, javnost biti obaveštena. Iz Doma kulture pozivaju sve Piroćance da na Omladinskom stadionu Slavkari Pešić pogledaju sve ansamble koji će se predstaviti na Međunarodnom folklornom festivalu. Koncert kultnog benda Party Breakers biće održan 9. avgusta na maloj sceni u Pirotu, u dvorištu istorijskog arhiva. Taj koncert počinje u 22 sata. A za manifestaciju Dani Banice u Beloj Palanci ukupno je prijavljeno 359 takmičara. Prema rečima direktora turističke organizacije Bele Palanke Miloša Lilića, ovo je do sada najveći broj prijavljenih takmičara od početka organizovanja manifestacije.
Učesnici su ove godine možda po prvi put iz čitave Srbije. Znači počev od Vojvodine pa sve, da kažem, dole do Vranja, Preševa i tako da je cela Srbija će se okupiti ove godine na manifestaciji Dani Banice. Svi će pripremati Belopalanačku banicu i to je nešto što je najlepše na ovoj manifestaciji. Naravno, tu su i deca i takođe ne samo iz Bele Palanke nego i iz drugih gradova koje će probati da mese banicu. Interesovanje je stvarno veliko i hvala svima koji su se prijavili i koji su se interesovali za manifestaciju Dani Banice. Mi smo već stigli do broja 359. Imamo 350 takmičara koje ćemo moći da primimo zbog, da kažem, i opreme i zbog samog prostora gde se održava manifestacija. Tako da nismo hteli da kažemo da odbijemo one ljude koji su se prijavili posle 350. broja, već smo, da kažem, rekli ljudima da ukoliko neko od takmičara odustane, da će moći da se takmiče na ovogodišnjoj manifestaciji. Da kažem da smo uveli i ove godine izbor za najlepšu fotografiju sa prošlogodišnjih manifestacija, odnosno ljudi koji su bili na manifestaciji, koji su se fotografisali, koji su fotografisali manifestaciju i tu ćemo na kraju 11. odnosno na zatvaranju dodeliti nagrade. Takođe, što se tiče fotografija, kada sam već kod toga, imat ćemo jednu retrospektivu fotografija do sadašnjih manifestacija. Dugogodišnji direktor Mlekarske škole u penziji, jedan od čuvara grčkog vojničkog groblja na Metiljavici, Jovan Surlandžis, preminuo je u 85. godini života. Porodica Surlandžis punu 51. godinu brine o ovom jedinstvenom memorijalu u Srbiji, koje svake godine na dan proboja Solunskog fronta okuplja najviše grčke i srpske državne i vojne zvaničnike koji odaju poštu grčkim i srpskim vojnicima stradalim za mir u Prvom svetskom ratu. Grčko vojničko groblje formirala je Katina Levandi Stanković, a brigu o groblju preuzima porodica Surlandžis 1973. godine. Od dana kada smo preuzeli brigu o staranju o groblju, za našu porodicu je to bila velika čast, osjećaj da pripadamo srpskom i grčkom narodu, čini nam veliko zadovoljstvo, izjavio je Jovan Surlandžis tokom rada sa našom ekipom na serijalu Neraskidive veze, posvećene srpskom spomeniku i grčkom vojničkom groblju i jačanju prijateljskih odnosa dve zemlje. Jovan Surlandžis sahranjen je danas na Tijabarskom groblju u Pirotu. Rekao sam u onoj generalnoj najavi, sve nas je oduševio Novak Đoković. U drugim sportovima nismo imali baš uspeha, ali dobro. Što se Pirota tiče, počet ću od međunarodnog sporta do zaključenja ove emisije. Nemam informaciju šta je naš bokser David Manić uradio na Evropskom kadetskom prvenstvu u olimpijskom boksu koje se održava u Banja Luci u Republici Srpskoj, ali ono što eto, mogu da kažem informacije koju smo dobili u nedelju od Predraga Stojanovića, da mu je protivnik u prvom kolu bio reprezentativac Albanije. Sutra u informativnom programu više informacije o tome. U dvorani Borik danas je ovo prvenstvo na zvaničnoj ceremoniji svečano otvorio Milorad Dodik, predsednik Republike Srpske. Učestvuje više od 400 mladih boksera iz 30 različitih zemalja. U generalnoj probi pred start prvenstva Radnički u Pirotu poražen od Jagodine rezultatom 1-2. 1-1 je bilo na poluvremenu. Malo jači utisak ostavili su gosti, ali to ne mora ništa da znači. Prvenstvo počinje naredne nedelje. Gledamo izvešta izjave dvojice trenera Grujića, odnosno Marko Mančić, naš pomoćnik, je vodio ekipu i u ovom susretu.
Radnički Jagodina 1-2. Beli su u poslednjoj trening utakmici pred start novog prvenstva Srpske ligi Istok poraženi na svom terenu od Jagodinaca, koji su više želeli pobedu u ovom susretu i ostavili jači utisak. Golove za goste postigli su Stojanov, autogol i Nikolić, a za Bele Mančić. Ranđelo u prvom delu susreta nije iskoristio i penal za goste. Vidi se da kod vas ima nekoliko igrača sa zavidnim iskustvom, koji jesu na zalasku karijere, ali jednostavno iskustvo je tu i to se vidi. Nažalost, mi tako iskusni igrače nemamo i to je nešto što nama jako nedostaje i jedini način da to nadomestimo je neka energija i agresivnost. I to je ono što smo pokušali danas da uradimo, da agresivnošću izjednačimo kvalitet individualne dve ekipe. Pobedili smo i jesmo, dali smo zadovoljni sa igrom, ponako bilo je momenta da smo bili dobri, dominantni, bilo je neki momenta gde nismo bili dobri, moglo je da bude i ovako i onako, znate kako, svakom treneru fali još 2-3 igrača i svakom treneru fali još 2 nedelje rada, nažalost mi ih više nemamo, radit ćemo još 7 dana do prvog kola i nadamo se najboljim. Beli će morati da poprave još neke elemente igre, posebno su bili bezopasni iz prekida. Prvi utisak mi je da smo baš onako 90 minuta bili energetski malo loši. Za jednu sekundu smo uvek kasnili u duelima. Mlada ekipa Jagodine, agresivna. Mi generalno nekako imamo problem sa ekipama koje uđu agresivno i pritiskaju nas na svakom delu terena. Nisam zadovoljan i odabirom pasa koji smo imali danas u drugom poluvremenu. Ja ne znam, nisam mogao da stignem da izbrojim jedno 20 prekida, što skraćenih sa strane, što kornera, gde ni jedan centar šut nije bio dobar i to sve dovede do, da kažem, poraza, otprilike možda i zasluženo za taj jedan gol. Čestitam akterima i jedne i druge ekipe, mi moramo da izvučemo pouke iz ove utakmice i da nastavimo da radimo dalje i spremamo se za prvo kolo. Prvenstvo Srpske ligi Istok počinje narednog vikenda. Radnički u prvom kolu u nedelju 11. avgusta od 17 sati i 30 minuta dočekuju Pirotu ekipu Jedinstva iz Paraćina. Trening utakmicu juče su odigrali bivši i novi zonaš Jedinstvo iz Pirota i Gnjilan. Jedinstvo je pobedilo sa 5-2, golove su postigli Ivan Kovač 2, Luka Vasov, Nemanja Nikolić i Milan Ivanović za Jedinstvo. Za goste strelci Andrija Živković i Nešić, odlično branio, vidite i nekoliko intervencija iskusnog Lilića. Ko će biti na golu Gnjilana, vidjet ćemo. U svakom slučaju, pobeda Jedinstva u ovoj trening utakmici. I kao što sam najavio na kraju današnjeg sportskog bloka, najave večerašnjeg programa na turniru Tanas Korajić 2024. godine. Program počinje u 20 sati, P-Mobile Star, Deva Med i od 20.40 Kafe Haustro Šlep služba Strong, polufinale u konkurenciji mlađih juniora. Polufinalni mečevi su na programu večeras. U 21.20 Forex No Name i od 22 sata Šraf Shop Senjak, to su polufinalni parovi u konkurenciji starijih juniora, a u 22.30 Green Tepih Centar DMG Midžur 192 i od 23.30 Stovarište građevinskog materijala Stojanović Kaferi Lex Place Seniori polufinale. Bit će tu izuzetno interesantnih mečeva, sutra posljednji dan turnira, tako da imate priliku da odete do terena kraj kasarne i uživate. Poštovani gledaoci, bila je ovo posljednja informacija u današnjem izdanju Hronike na dlanu. Do narednog susreta, ja vas pozdravim i želim svako dobro. Doviđenja.